u buduće ovo ko bude hteo da gleda neće moći ovako da gleda. Tako da ja mogu da krenem. Posle ovoga, znači me nemojte pitati šta je to, znači o tome ja neću govoriti, o tome će izaći intervju i naravno u sledećem predavanju ćemo malo više o ovim stvarima da govorimo. Jesmo se dogovorili? Pa ja krećem. Znači, ovo je bio sedef. Plastika. Počinje.
Silikon od 50 eura. Drvo. Drvo i parče meteora. Teslina purpurna ploča. Metalna. Sedef. Plastika. Obična. Staklo. Staklo. Mali pladen. Veći pladen.
Sedef. Metalni Kalimegdan. Kraj. Sad imate ovde mesta još, tu možete da sednete. Feki, šta još treba? Hvala. Publiku, malo. Publiku, okej.